Mirjana Evetović i Vesna Rudić-Vranić iz Udruženja Zeleni su sa nama i kao što sam i u ponedeljak rekao, nije Udruženje Zeleni ekološko udruženje te vrste koje ste vi navikli i čuli, nego Udruženje i ljubavi i mira i u pitanju su naravno i deca. Ćao još jednom i dobrodošli. Ćao, do bolje te našli. Kako ste? Odlično, euforično, ali dobro. Jako nam brzo dani prolaze. To je, bile ste u ponedeljak, već je petak, a najavljivali ste ono što će da bude sutra. Da. O čemu se tu radi? Evo Vesna prvo, ti Mirjana je bila prošlog puta prva, aj sad ti. Kao što si ti krstio naše dešavanje za sutra, mali festival ljubavi. Znači, cilj je da se deca izvedu na Palić, da malo budu u prirodi, da se spoje deca sa posebnim potrebama i deca zdrava. Da, tamo ćemo plesati, pevati, pecati, nadam se da nas kiša neće omesti, bit će kreativnih radionica, bit će crtanja po licu, svašta nešto još. Ovo kada mi je Vesna Mirjana rekla, deca sa posebnim potrebama i zdrava deca, meni to nikako ne može da uđe u uši, u glavu, da je to kao nešto normalno. A to jeste tako, činjenično jeste tako, deca sa posebnim potrebama ili invaliditetom i zdrava deca, ali mi jako para uši. To kao zdrava deca i deca sa invaliditetom. Da li postoji možda nešto da možemo tu da promenimo, da ne bude zdrava deca i bolesna deca? Ne, i ne treba to tako gledati. Znači ne treba, zato što deca, a kad kažemo sa posebnim, zato što i ja imam takvo dete i nemam problem sa tim, jer imam i dete sa posebnim potrebama, imam i zdravu decu. A dete sa posebnim potrebama tipa toga da mu se zaista moram posebno, na poseban način posvetiti i prilagoditi život i celu porodicu i zaista to menja uopšte život iz korena i to, dobar je to naziv, ne treba to gledati ni kao neku uvredu, ni kao omaležavajuće, prosto uvek treba gledati istini u oči i boriti se sa tom istinom i to je to. Dijana, koju dijagnozu ima? Mi smo pričali još pre otprilike godinu dana i rekla si, ali ajde da podsjećanje radi. Dijana nema neku definitivnu dijagnozu, ima usporen psihomotorni razvoj koji se kroz rad defektološki, logopedski, rehabilitacioni poboljšava i ne sme nikada se stane sa tim. Prosto je to najbitnije. Ja sam vama obećao, ja i gledaocima, nećemo toliko biti neozbiljni kao prošlog puta, iako je emisija bila jako dobra i lepo je sve ispalo, barem su vaši komentari, odnosno komentari vaših kolega bili vrlo pozitivni. Pričat ćemo o suboti, znači pričat ćemo o sutrašnjem danu. Koliko je zaista bitno da se prave te manifestacije za decu sa invaliditetom, odnosno posebnim potrebama i da se mešaju sa decom, zdravom decom i da jednostavno svi budu zajedno i da se tu ne prepozna i ne gleda to, e, ko je bolestan, a ko je zdrav. Iskreno rečeno, ja mislim da je bitno uopšte praviti bilo kakve manifestacije za decu, jer ih nema dovoljno u gradu. Da, i to si upravo. Deca su u kućama, za kompjuterima, ne znam nija, sa babama, dedama i svima ostalima, a najmanje su u prirodi. Pored toga, ljudi su skeptični prema onome što ne poznaju, pa se toga boje. Da. Tako su i deca i ljudi sa invaliditetom ili sa posebnim potrebama. I čim kada neko vidi tako neku bolesnost, on kao, nemoj da me diraš, da. Nemoj da mu prilaziš, on je čudak, on je ovakav, on je onakav, povredit će te i ne znam šta. To uopšte nije tačno. Da. Ali da bi ljudi to znali, moraju da priđu toj deci, moraju da provedu određeno vreme sa njima da bi ih uopšte upoznali. Da. Ovaj mali festival je prilika za to. Da li smo mi, Mirjana, needukovani ljudi, pogotovo roditelji koji imaju malu decu, neću kažem novopečeni roditelji, ali činjenica je da roditelji u današnje vreme su neka generacija koja su isto, neću reći XY generacija, ali su drugačije nego mi, na primjer ili ti, koja si majka troje dece. Da li su današnji roditelji needukovani što se tiče da postoje dece sa posebnim potrebama i sa invaliditetom? Pa danas je to malo više otvorena tema. Znači, više je bilo kada se to meni desilo pre 13 godina. I dalje stoji to da su prepušteni sami sebi i onda kroz te neke iskustva upoznaju dalje korake i borbu. Znači, ali vidiš, sve se to nekako otvara. Mi kao roditelji se otvaramo, idemo, kucamo na vrata, ulazimo u javnost i predstavljamo problem i eto, sami ti SMS-ovi su u stvari i slika naša. Da, ili bilo koja nije bitno kakvo bolenje, svakom je to svoja patnja teška i sa svima treba da budemo i to je ono što nije dobro. Znači, opet kažem, sistem koji mora da se menja.
koliko će to sutra biti, koliko je to dobro za sutrašnji dan da se jednostavno zdrava deca spoje sa decom s invaliditetom ili sa posebnim potrebama. Dobro je to, zato što se tamo budi ta svest kod dece, koliko je lepo. One moraš doživjeti to koliko je lepo kada ti daš ruku nekome da ustane ili da pređe neku prepreku koju ono ne može iz nekih fizičkih ograničenja. I onda kad to deca tako dožive, onda oni drugačije počnu razmišljati. Znači, ne mogu to deca, ne mogu čak ni roditelji decu da pripreme na takvo dete, jer, Bože moj, ne možemo se ni mi pripremiti, kamoli deca, i tu nema mesta u osuđivanju. Deca gledaju, pa ne znaju i oni, jel da, šta se dešava kad vide neko, recimo, čudno dete. To je njima čudno. Da, gledamo da, iz perspektive deteta, i ne treba to osuđivati. I ja uvek prilazim nekoj takvoj deci i pitam da šta je tako interesantno da pogleda. I onda ulazim u neku priču i deca se, pošto je Dijana vesela, ona uvek izaziva sa svojim osmehom poglede, zato što je jako glasna i vesela. Da. Tako da je to cilj neki, da taj, da menjamo tu svest, i ja sam zaista se potrudila da to bude na široka vrata objavljeno i da pozovemo što veći broj dece sa roditeljima, jer je to poenta da dođu i da se tu će stvarno biti sutra širokog spektra. Biće radionice i plesne, kao što je najavila, čak me danas pozvala, ne znam da li će se izrealizovati, ali evo reći ću, pošto smo poslali mailove svim školama, svim direktorima škole, pa se nekako, to smo sad ostavili onako na njima, da, koliko će se ljudi odazvati. Ovo je prvi festival, pa kako god bude bilo, bit će dobro. Drugi će biti bolji, treći još bolji. Šta sam dala da kažem? Emisija uživa. Dešava se, zaista se dešava. Muzička znači, škola, dragi. Škola mi se javila, hvala Vesna. Da, da žele da izađu sa programom. Ja se izvinjam, poštovani gledaci, emisija je uživa, ali ne možemo mi da budemo ozbiljni, pa kako god da. Ićemo sledeći put na kafu i tamo ćemo snimati. I unapred, verovatno sa pitanjima, da znaš pitanja. Ne, ovo, ali slatko je, to je slatko. Zato što mi je glava na 100 strana i puno toga želim da ovaj kaže i da se to lepo izdejstvuje, jedino da nas kiša ne zaustavi. Ako to bude bilo, onda ćemo sledećeg subote biti isto na Paliću, ali tamo na ovoj otvorenoj terasi. Na letnjoj terasi. Da, tamo. A muzička škola nam se javila da završim, vrlo je ozbiljno, i hvala s njihove strane. Što žele da napravi i oni jedan deo programa, da njihova deca izađu, naravno da podrže sve to i da izađu da oni sviraju. Bravo. Nešto. Tako da su dobro došli. Ako su pozdravljamo to Draganu, direktorku muzičke škole, Draganu Nikolić. Tako da dobro došli su, i to bi isto bilo jednom put potpuniji program. Zato kažem da sledeće godine će to verovatno biti još potpuniji i raznovrsniji. Da se svi, neće to biti neki vođeni program. Nego će sad to biti ono slobodne aktivnosti, ko kad, kako i šta. Doći će Fudbalska akademija Korbe Coaching, to je Renato Pirša, koji će predstaviti i napravit će tako neke timove za fudbal, zavisi kakva deca budu, kog uzrasta, i on će napraviti ove sportske aktivnosti. Ove poligone. Evo, ja ću ovako da kažem da zaista Subotica ima dosta udruženja. Neću da kažem sva sreća, žalosno je što imamo, nažalost, ali imamo zaista dosta udruženja koji se ne libe doći u emisiju i u Eko popodne i pričati o problemima. Mi imamo jednu divnu saradnju i sa udruženjem Autizam i Downov sindrom i Dečija paraliza. Evo, tu ste i vi, udruženje Zeleni, meni jako drago što nije vas sramota, želite da dođete, želite da se čuje za vas i želite da apelujete našim građanima i da prisustvuju nekim dešavanjima, kao što će da bude sutra. A i ono što, evo, poštovani gledalci, pre nego što su se i kamere uključile, što su mi dali Mirjana i Vesna obećanje, da i u toku zime i u toku cele godine će imati neka dešavanja, jednom ili eventualno dva puta mesečno će nam biti gosti i uvek će nam govoriti šta oni to donose i šta oni to spremaju, jer zaista što se tiče dece, nebitno da li su zdrava ili sa invaliditetom, a trebamo da pričamo o njima jer su i tekako prisutni pored ili ispred nas. Devojke, evo još jednom da je Vesna, kad sutra, u koje vreme, gde? Sutra na Paliću u kafiću Plaža bar. Plaža bar.
To je znači peščana, je li tako, plaža, dobro. Mi očekujemo posetioce od 1 sat, pa sad dokle bude bilo, računamo negde 5-6 sati. I u slučaju, poštovani gledalci, kiše i nevremena, onda će se otkazati, odnosno okupljanje će da bude sledeće subote, ali svakako emisiju Eko popodne će najaviti i bit ćete obavešteni, a ja ću kolegu samo da iz režije da zamolim da, da stavi našu poznatu email adresu i Facebook profil, da ako imate neka pitanja iz Udruženja Zeleni i ako želite i da donirate nešto tipa igračke, garderobu, šta god vama ne treba, naravno Udruženju Zeleni će to i tekako značiti. Evo, poznata email adresa juecopopodne@gmail.com i naravno Facebook profil juecopopodne. Pišite nam i na Facebooku, pišite nam e-mail slobodno, ja ću vam proslediti brojeve telefone Mirjane i Vesne. Budite i vi uz njih, jer mi smo neka era slanja SMS poruka, već ako lečimo ljude i decu SMS porukama, možemo i da pomognemo i nečim konkretnim udruženjima. Puno vam hvala. Ja se nadam da će vam vreme služiti sutra i da će da bude sve onako kako zamislite. Biće. Hvala vam još jednom i vidimo se drugom prilikom.